Jeden, dva, tři i. Zaboravio sam jednu jako važnu čeljavu koja nije uspela da ostave upamćena u svetu muđara zato što rekao ko je koristi, a ne shvataju zapravo njenu poentu. Reč je o paste, original drvodeljač. Molim vas, nemojte se smijeti, to je jako retka. Svima je sad smešno kad im pokaže, ali zvuk je jako dobar i koristan. Kako objasnite, nemojte me snimate to. Ja sad nisam baš. Ali, dobro, šalim se malo, ajde, Vanja, šaliti se. Ko se šali zlo, ne misli. To je jedna jako dobra narodna poslovica. Ko peva zlo, ne misli. Ko bi rekao ću... Ujema. Da, drvodeljač. Ja povedem. Dobro, možete da nam predstavite još vaš bas koji je kontra, to jest kontrabas. Kontrabas? Pa, kontrabas je jedna jako kompleksna stvarčica, mala, najmanja na ovom setu. Kako da se ne brinem kad znam da ćete da objavite na Face, da ću dobiti batine od Matkovića i da ću... Matković je pet. I zato, kažem, nije u redu sa njegove strane na klinicima poput malog Joce, ono, Mirko, pedera, da poput njega maltretira, napada u glavu, tako nešto, i plus da nam plati 150 eur. Miloš Marjanović sve pohvale, jajara. Za moj Starlink pobrinula se, faz, imanet, standard, amper, instrument, ampli.